Poštovani gledaci, govorimo o jednom uspehu učenice osnovne škole Milije Rakić u Cerovcu na nedavno održanom međunarodnom takmičenju recitatora. Anastasija Pajković, učenica 7. razreda, osvojila je prvu nagradu upravo na ovom međunarodnom takmičenju recitatora. O ovom takmičenju, ali i drugim uspesima Anastasije u jutarnjem programu televizije Zenica razgovaram sa gošćama Anastasija Pajković i Marija Ristivojević, profesor srpskog jezika i književnosti i mentorka. Dobro jutro, dobrodošle i čestitke. Hvala. Evo, najpre da sa vama kao mentorom popričam. Ovo jedno međunarodno takmičenje, veliki uspeh za Anastasiju, za vašu školu. Da, tako je. Za nama je generalno veoma uspešan takmičarski period, ne samo ovo takmičenje, bilo su mnoga takmičenja. Krenula bih sa nekim literarnim konkursima, literarnim takmičenjima. Prvo je bio Svetosavski literarni konkurs u organizaciji Narodne biblioteke Smedereva i Društva za srpski jezik i književnost, gde su učestvovali svi učenici našeg Podunavskog okruga. Anastasija na tom takmičenju osvojila drugu nagradu. Zatim još jedan literarni konkurs, Prosvjeta iz Tuzle je organizovala međunarodni literarni konkurs Dobri ljudi, dobra dijela. Učestvovali su iz naše škole Danica Marinković i Anastasija Pajković. One su dobile zahvalnice za zapaženo učešće, za zapažen rad. I onda kreću tradicionalno školska takmičenja. U školi smo odabrali najbolje recitatore. Po pravilima, tri učenika predstavljaju našu školu. Tu su Tijana Stojanović, Tamara Kočić i Anastasija. Iz tako male škole kao što je Milija Rakić, tri učenice, dve nagrade. Tijana je osvojila treću nagradu, Anastasija je prva bila u opštini. Samim tim se Tijana i Anastasija plasirale za okružnu smotru recitatora koja je održana prošle nedelje u Velikoj Plani, gde su okupili najbolji recitatori iz Smedereva, Smederevske Palanke i naravno Velike Plane. Konkurencija je bila zaista ovom prilikom čestitam kolegama i učenicima koji su bili izvanredni, verujem da je žirio bilo jako teško. Odabrali su petoro najboljih i Anastasija četvrta u okrugu. I došli smo do tog međunarodnog takmičenja. Osnovna škola Feš Klara iz Kikinde je organizovala međunarodno online takmičenje. Sada Sanja Masila u boji, tako je naziv tog takmičenja. Pošto se kod njih nastav organizuje i na mađarskom i na srpskom jeziku, učestvovali su učenici iz Srbije i iz Mađarske. Nekoliko škola iz Mađarske je bilo prijavljeno. Slali smo snimke, videozapise. Bilo je prijavljeno oko 120 učenika na tom takmičenju i u kategoriji od 5. do 8. razreda, Anastasija je prvo mesto osvojila. Vi ste kroz rad sa njom prepoznali njen talenat i za pisanjem, ali i za recitovanjem, pa eto, otuda i ove nagrade. Da, da, upravo da. Anastasija, evo čujemo dosta nagrada. Otkud ideja da se i piše i da se recituje? Da li ti to voliš i talenat postoji svakako? Da, ja mnogo volim srpski jezik, zato što toliko lepih stvari. I od malena sam uvek volela da recitujem nekako. Kroz recitovanje ispoljavamo se svoje snove, maštanja. I od malena sam uvek voljela da recitujem, kao i da pišem, jer je to isto tako nešto lepo i kroz to možemo da ispoljimo neki svoj talenat, nešto što nas i muči, a nešto što i volimo. Dobro, kada ste se pripremili za sva ta takmičenja i za ovo online, na kom posljednje gde je stigla nagrada, kada birate pesmu, ko je tu, ko presuđuje, ti ili profesor? Pa, nastavnica prvo da meni pesme koje ću ja da izaberem i negde ja kroz čitanje pesama vidim gde se najbolje snalazim i koja meni pesma leži, da kažem, i na neki način prepoznajem nešto u pesmi. Dobro, kako su izgledale te pripreme? Mora da se dobro govori, mora da se pravilno akcentuje, dikcija, svakako sve je tu ono što je važno. Ti pretpostavljam kažeš, ispričaš pesmu, izrecituješ, tu je profesorka koja ispravlja, koja vraća. Da, pa baš smo dugo vežbali, nekih mesec dana pre opštinskog takmičenja i nekoliko puta smo ponavljali, pa meni nastavnica ispravlja gde je dobro, gde nije dobro, da. Dobro, i hoćeš li nam reći sa kojom pesmom si ti nastupila na ovom takmičenju, a da li je to ista pesma ili su tu bile različite pesme na
drugim? Ista pesma, Sve u redu od Jasminke Petrović. Dobro, malo kasnije ćemo da je čujem, nadam se da još uvek je imaš u glavi. Kada si, eto, čula da si osvojila ta, evo, četvrto u okrugu i prvo u Kikindi, kakve su tvoje reakcije bile? Pa, ja nisam verovala zato što nisam znala da imam baš toliki talenat i da zapravo ljudi vide da koliko se ja zapravo trudim i da imam nešto u sebi što je vezano za srpski jezik, za recitovanje. A kada pišeš, šta pišeš? Pa nekako na neki način pišem sve što je u meni, sve što ja prepoznajem u toj temi, ja samo pišem, posle ispravljam, ali sve što mi padne na pamet ja to napišem i nekako volim da napišem nešto što ja zapravo mislim i što osjećam kroz tu temu. Evo, pretpostavljam da je Anastasija i odličan učenik, evo, sa svim peticama, da. Pretpostavljam, i kada su njeni pismeni radovi u pitanju, kada čitate, verujem da je zadovoljstvo. Da, veliko zadovoljstvo. Pa da kažem, svaki pismeni zadatak je malo umetničko delo i već spreman za naredni literarni konkurs. Zaista, Anastasija je izuzetno talentovana učenica, samo treba usmeriti na pravi način, dati neke smernice da bi taj talent došao do izražaja. Evo, pomenuli ste još neke učenice u školi koje su takođe bile i učestvovale na ovim takmičenjima. Dakle, ima dosta talentovane dece među uopšte osnovcima i ste vi zadovoljni onim što deca postignu? Pa izuzetno sam zadovoljna. S obzirom i da je bio period pandemije, da je on za nama, pa učenici nisu baš imali kontinuitet kakav je trebalo da imaju, izuzetno sam zadovoljna. Ima dosta talentovane dece koje jedva čekaju i da napišu neku pesmu i onda pitaju kada je sledeći konkurs, šta je sledeće, uvijek je to pitanje šta je sledeće, gde ćemo dalje. Dobro, da li kad recituješ ima treme, s obzirom da ovo je bilo online takmičenje, ali u Velikoj Plani morala si da nastupaš i pred žirijem i pred drugim osnovcima? Da, ima puno treme, ja pre nego što izađem uvek mi se tresu noge, ali negde kada izađem zamislim da ima samo nastavnici ispred mene i samo recitujem. I tada nema treme, tada jednostavno koncentrišeš se na to. I evo, osim Anastasije, vi u školi imate dosta dece koji učestvuju na brojnim takmičenjima, tu su nagrade, stižu nagrade svakodnevno u školu, je li tako? Vi ste tu zaduženi za srpski jezik i književnost, bit će još takmičenja i Anastasija će učestvovati, nadamo se, i dalje na konkursima i na takmičenjima. Da, htjela bih samo da iskoristim ovu priliku za zahvalim kolegama iz škole koje su svakako svakodnevno imale razumevanja i strpljenja za nas i sve probe koje su bile zaista učestale i naravno direktoru škole Milošu Marinkoviću koji nam je omogućio odlične uslove za rad. I evo da čujemo, Anastasija, tu pobedničku tvoju pesmu. Sve je u redu. Da mogu, ustala bih. Letela bih kao vila, niz ulicu i padinu, kroz livadu, šumu njivu, laka kao svila, čvrsta kao žila. Lekare bih prevarila, na vrh planine ustrčala, parad za kiseonik u podnožju ostavila. Drala bi se ko magarac s mosta. Ja sam vlasnik svog života. Dosta, kažem dosta. Rekli su mi, pregled biće kratak. Rekli su mi, rezultati su u redu. Rekli su mi, nećeš u bolnicu. Rekli su mi, nema hemoterapije. Rekli su mi, ti si hrabra. Rekli su mi, lepa si bez kose. Rekli su mi, deca ne umiru. Rekli su mi, on je milan, no ne priča mnogo. Rekli su mi, više nisi sama. Rekli su mi, ne smeš na sahranu. Rekli su mi, je da si ga poznavala. Rekli su mi, otkud je to ljubav. Rekli su mi, sutra ideš kući. Slagali su svaku reč. Slagali su. Neću da me drugi hrane, neću više mučninu i rane, neću uvek isti prizor, neću uvek isti prozor, neću uvek isti pogled, hoću dvogled.
Željna sam ulica i grada, semafor, autobusa, fasada, muka mi od kreveta i sterilnih epruveta. Ova soba je puna smrada i straha i jada, a ja sam mlada. Ljudi, mnogo sam mlada. Neću juče, neću sutra, želim ono što je sada. Tu se krije nada. Želim da imam psa Čedu. Nabavit ću ga čim izađem iz bolnice u prvu sredu. Moji su se složili. Prvi put nisu mračili. Nisu me zavlačili. Samo su se nasmijali i rekli u redu. Zamisli, Milane, prvi put su rekli sve je u redu. Možeš da imaš psa Čedu.